Ćao, drage žene. Današnja tema jeste šminkanje esens proizvodima. Danas se šminkam, znači celokupno, od primera preko maskare, ovog izgleda celokupnog, sa make-up, sa esens proizvodima. Ovaj tip videa sam snimala pre jedno godinu do dve otprilike, ali su bili potpuno drugi proizvodi. Tako da, eto, sada želim da vam pokažem koji su to sve proizvodi koji ja imam, koji su moji utisci, koji su moji favoriti. Sve ćete to čuti i ukoliko vas zanima, nastavite da gledate video. Evo ovako, prvi korak koji stavljam je primer i to ću koristiti You Better Work primer. Dosta imam proizvode iz ovog, da kažem, nekog, ove neke kolekcije You Better Work. Mislim da je u suštini dobra kolekcija bila. Imate ovako ovaj primer koji je vodootporan, zaštitni faktor 20 i dobar je zbog slikanja zato što ima blur efekt. Uglavnom, on je onako plavičaste boje i to je, čini mi se, jedini primer koji trenutno imam kod sebe, a da je esens. Čini mi se onako dosta je kao neka krema, jača krema i onako zelenkaste boje, plavkaste zelenkaste boje. Nisam ga proveravala da li je vodootporan ili nije. Onako ostavlja, vidite kako ostavlja onako neku laganu boju, belu, ali to kad se stavi puder, to se apsolutno ništa ne vidi. Zatim puder koji imate online da naručite. Što se tiče Nemačke, trenutno ga nema u DM-u, ali online ima još uvijek da se naruči. U pitanju je Insta Perfect Liquid Makeup. Moj je u nijansi 50. Ja sam mislila da će mi biti previše taman, ali je skroz ok. Ovako je bočica, nemate ni pipetu, nemate ni pumpicu, ništa. Jednostavno je onako kao na, kako se već kaže, kao kapi za oči. I stavite ovako na ruku, kao što ja stavljam, i razmažete. Ovo je negde, da kažem, podloga koji je za svakodnevan make-up idealna. Nije previše teška, jako se fino nanosi, nije, ne daje onaj mat efekt, nego onako više neki prirodan finiš i meni se izuzetno sviđa za svaki dan, imam jednu dlaku na licu. Tako da ja bih preporučila takođe i za, na primjer, tinejdžere koji ne vole, ili ne samo za tinejdžere, za sve osobe koje ne vole onako neki jak make-up u smislu da se vidi da imate 3 kile pudera. Eto, ja bih preporučila. Sviđa mi se ovaj neki prirodan finiš. Uglavnom, više puta sam koristila esens pudere i slušala neke recenzije o esens puderima. Međutim, nisu mi ostavljali nešto, neki utisak da su onako neki baš dobri puderi. Ali što se tiče ovog pudera, zaista moram, eto, da pohvalim. Nema ekstra neku pokrivnu moć, više neka srednja, blaga ka srednjoj. Znači nije više od toga, zato kažem neki svakodnevni make-up izgled idealan. Zatim dalje, što se tiče korektora, pošto nemam drugi korektor od NSS-a, koristiću You Better Work, isto ovako jedna paleta. Što se tiče ovih nekih korektora, uzet ću ovu neku svetliju nijansu. Oni su onako kremasti, ja sam više negde fan onih tečnih, jer negde se bolje razmazuju. Ovi se nekako i brže osuše, ali s druge strane umeju da budu onako, da kažem, da više pokrivaju. Tako da, ko ima problema sa podočnjacima, može biti izuzetno fino. Ja sam otprilike osoba koja ne koristi na dnevnom nivou kada koristim puder. Pređem puderom preko ovog dela i ne koristim ni ne posvetljujem taj deo, ali eto, kažem, postoje osobe koje koriste samo korektor, ne koriste puder. Ja sam obrnuto. Tako da ovo je izuzetno dobro i kao baza za šminku. Imate dosta nijansi, imate i svetlije, i tamnije, i nekog narandžastog podtona, i žućkastog podtona, imate i protiv crvenila, ovako jednu zelenu. Tako da, eto, što se tiče razlike, mislim da je očigledna i odmah nekako izgleda lice svežije. Moj savjet vam je da ove
ovaj tip proizvoda nanosite prstima i to ovako kao ja, tapkajući, jer nekako možete da dođete do svih dijelova oka. E tako, što se tiče samog setovanja lica, tu imam dva proizvoda. Jedan je ovako, Prime and List Jumbo Fixing Powder. Beli je, ali je transparentan. Imam jedan koji sam baš samo dodirnula dno. U pitanju je banana puder. Ovako izgleda providno pakovanje i 10 nijansa je u pitanju onako, jeste banana puder, ali onako svetli. Tako da njega ću staviti ispod očiju, a ovaj ću staviti preko celog lica, transparentni. Tako da nisam za to da se stavi previše proizvoda ispod očiju, pogotovo zato što ume da istakne ove fine, da kažem, fine linijice ispod očiju, tako da izuzetno oprezno sa ovim proizvodima, onako umeju da isuše kožu, pogotovo ako imate suvu kožu, ne bi preporučila, više bi preporučila neka, onako, kažem, laganije, praškaste proizvode. Ja u stvari do sad nisam shvatila koliko su ove uši korisne, jer zaista pokupe svu kosu sa lice i onda možete fino da radite, ništa ne smeta, ništa ne leti, tako da ništa ne upada u lice i tako dalje. E sad, završili smo matiranje. Što se tiče samo konture, tu sam koristila često ovu Contouring Duo paletu, koja je odlična. Ovo je za svetli tip kože. Imate ovako svetliju, tamniju nijansu, ove služe za konturisanje, znači ne dajte se prevariti. Ja mešam jednu i drugu, koristim kosu četkicu i onako dosta pigmentovano, fino, kako treba. Samo ovako, hop, hop, hop. Zatim idemo na rumenilo. Imam ovaj Matte Touch Blush, ovako izgleda, u nijansi 10 Pitch Me Up. Meni se sviđa ova nijansa zato što je onako baš osvežavajuća. I ja nekako više volim ove rumenila ova koje su matte. Eventualno ona koja ima onako blagi gliter, ali nikako sa šimerom. Tako da meni je ovo idealno, onako dava malo svežine. A, znači, taman koliko je dovoljno. Pigmentovano je baš koliko treba, znači nije previše pigmentovano, tako da to je opet nešto što je jako bitno meni kod rumenila, da mi ne ostavljaju ona neke flekice. Eto, to je bitno. Zatim idemo na highlighter. Tu ću koristiti ovu paletu. Choose Your Glow Highlighter paleta, nema nikako dodatno, vjerojatno je bila samo jedna. Pošto ovdje ima ogledalo, moram ovako da stavim da vas ne zaslepim. Imate tri nijanse, jedna vuče na roze, jedna na zlatno, a jedna na rose gold. Ovako izgledaju. I zaista su sve tri predivne. Ja ću uzeti negdje, pomiješat ću otprilike, pa ću tako dobiti nijansu koju želim. Evo, mislim se dobija sjaj kakav. Essence ima jako fine te highlightere i Essence i Catrice. Dobro, što se tiče lica, tu smo gotovi. Nekako fale mi obrve, tako da ću prvo obrve uraditi. Tu imam dva proizvoda, jedna maskara za obrve. Make Me Brown Eyebrow Mascara, Gel Mascara. Sa vlaknima i ovo je u nijansi, mislim da je brown ili dark brown, dvojka. Ovako izgleda. Mislim da imate jedinicu i dvojku, da ni nema tamnije. I koristit ću njihovu olovku za obrve. Ovako izgleda. Ono što meni ovdje fali jeste onaj češljić. U nijansi waterproof, micro precise. Eyebrow pencil, da li piše nijansa negde, aha, ovdje piše, 03 dark brown, ne bih rekao da je toliko baš tamna, čini mi se, vidjet ćemo sad još jednom da me ne zavara utisak.
Nacrtala sam sa olovkom i sad ću koristiti ovaj češić da je raščešljam. Evo ovako izgleda baš onako minimalan. I daje malo boje, više vam ako služi da, ne kažem da fiksira, da ih malo raščešlja. Čak čini mi se da ne drži onako obrve drvene, ja ne volim inače kao je onako baš fiksirano. Nekako nije mi prirodno, tako da eto. Što se toga tiče. Zatim prelazimo na make-up očiju. Ono što se meni dopada u posljednje vrijeme kod Essence jesu ove neke palete, da kažem na neku temu. Uglavnom ovdje imam jednu sa Lut Paris koji je kao vezano za Paris. Imam Ola Rio koji je vezano za Rio de Janeiro. Različite palete, različiti, da kažem, sklop boja. Ova Rio paleta imate, da kažem, i neutralne nijanse, manje čini mi se... Ima kombinacija mat shimmer, imate ovako jače, imate one koje sijaju, a ova sa Lut Paris je onako više pa hladnije nijanse, rozikaste, više onako sive, evo ovako otprilike izgleda. Tako da ću se ja negdje poigrati sa ovim nijansama, našminkat ću se, da kažem, neki brzinski dnevni make-up, ništa sad posebno, čisto da vidite kako funkcionišu ove neke senke. Nakon što sam završila make-up očiju, stavljam maskaru. Jedna od omiljenih maskara, između ostalog, jeste od Essence You Better Work Gym Pro Waterproof maskara. Ovako izgleda. Kupila sam, toliko mi je omiljena da sam je kupila dve da imam u rezervi. E sad ovo otvaram novo, nisam sigurna kako će biti odmah čim je otvorim, ali inače savršena. Mislim, jedina maskara koja mi odgovara ova četkica. Ova neka četkica, to su menjali, možda i nisu, nešto između silikonske, čini mi se i vlaknaste, više silikonska. Hajde stavit ću vam pa da vidite. Eto je to što se maskare tiče. I posljednji proizvod koji ću koristiti jeste ruž za usne, ima ovako bijeli čep i moj u nijansi 03 Bold. Onako neka, reka bih, hladna brown boja. Ovako izgleda, a sad ćete vidjeti kako izgleda na usnama. Čini mi se da bi ovo trebalo da bude neki mat karmini. Nije mat, ali onaka semi mat, čini mi se. Lepa je, lijepi miris proizvoda. I pigmentacija onako fina. Šta više, imam utisak da hrani usne. I to je to. Završili smo make-up, ovo je izgled celokupnih make-up proizvoda, nadam se da vam se svidjelo. U suštini imaju vrlo dobre proizvode, ako ne i više od toga, pristupačni cenovno, zaista vidjeli ste moje utiske kroz, celokupno kroz ceo video, tako da ne bi se ponavljala. Ukoliko vam se svidjelo, vi lajkujte, podijelite i pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo do nekog narednog videa. Ciao!